Stop! Ako vidiš kompresor od 24 litra za 50 evra, nemoj da scrolluješ. Da li je to čista zarada ili skriven kvar koji te košta? Ostani do kraja, jer ti daje mini listu provera pre kupovine. Oglas je za polovan kompresor od 24 litra. Nema brenda, nema detaljnih specifikacija. Prodavac kaže da je ispravan i u dobrom stanju. Preuzimanje je u loznici. Sad najbitnije, tržište. Polovni kompresori ove klase se najčešće vrte oko 80 do 100 evra. Zato je 50 evra dosta ispod proseka. To može da znači dobar ulov, ali može da znači i problem. Dobra vest je profil prodavca. Dugo je na platformi i ima mnogo pozitivnih ocena. To smanjuje rizik od prevare, ali stanje uređaja i dalje moraš da proveriš. Evo šta testiraš na licu mesta. Prvo, da li normalno puni rezervoar. Drugo, da li se gasi na pritisku i ponovo pali kako treba. Treće, da li drži pritisak kada ga ugasiš. Ako negde šušti ili pada pritisak, to je trošak. Ako sve prođe, imaš dobar flip. Kupiš za 50 evra, prodaš oko 80 evra i posle dostave ostane ti fina razlika. Zaključak. 50 evra može da bude odličan deal, ali samo ako ga testiraš uživo. Bez testa, to je kocka.